Pozdrav svima, dobrodošli na Digitalan YouTube kanal. Za sve koji su prvi put na mom kanalu, moje ime je Marija i na ovom kanalu možete da gledate besplatne edukativne tutoriale na temu digitalnog marketinga, internet zarade, online biznisa, dizajna i slično. Tema današnjeg videa jeste šta je to affiliate marketing, da li je to pasivna zarada, kako možete da zaradite i do 1.500 eura mesečno u Srbiji. Ako je to nešto što vas zanima, pozivam vas da se prijavite na kanal i da odgledate video do kraja, jer ću u nastavku odgovoriti na sva vaša pitanja i detaljnije vas uputiti kako možete i vi da radite od kuće affiliate marketing. Što je to affiliate marketing? Affiliate marketing je saradnja koja vam daje mogućnost da prodajete proizvode čak i ako ih nemate, iako nemate registrovanu firmu, iako nemate svoj website, nije vam potreban novac da biste započeli, već je potrebno samo da uđete u saradnički program affiliate marketinga. Digitalan Academy website nudi također affiliate marketing saradnju. Šta to znači? Ovako, za sve one koji nikada zaista nisu čuli apsolutno ništa o affiliate marketingu. Pre svega je potrebno da stupite u saradnju sa nekim ko nudi affiliate marketing. Recimo, vjerojatno ste čuli za Amazon, za dosta svetskih firmi, ima i u Srbiji naravno, dosta firmi koje nude affiliate marketing saradnju. To je u stvari, vi zarađujete preporukom nečijih proizvoda ili usluga i kada neko kupi recimo na određeni proizvod ili uslugu, vi automatski dobijete zaradu, to je procenat od prodaje nekog proizvoda ili usluge. Ok, zato je, znači, nije potrebno da imate svoj proizvod, nije potrebno nikakvo ulaganje novca, već je potrebno samo da koristite društvene mreže, da koristite eventualno website svoj ako imate i da iskoristite znači, sve te neke digitalne stvari koje nam nude i da na taj način možete da zaradite i do 1.500 eura mesečno na Digitalan Academy website-u, znači ne za ostale website-ove. Sad konkretno pričam o Digitalan Academy website-u. Pre svega je potrebno da se registrujete na stranici saradnja. To ću vam kasnije pokazati detaljnije, baš bukvalno svaki korak. Ali hajde da pogledamo malo detaljnije o tome kako je, mislim, nije to samo ono kao, ok, uzmeš link i prodaješ proizvode. Hajde da vam objasnim od početka. Kako u stvari vi stupate u saradnju sa, recimo, Digitalan Academy website ili sa bilo kojom drugom platformom koja nudi affiliate marketing saradnju. Prvo je neophodno da se registrujete, je li tako? Da popunite podatke na sajtu u formi koja je potrebno da se popuni i onda automatski dobijate svoj nalog, je li tako? I kada pristupite svom nalogu, vi tu imate mogućnost da birate koje ćete proizvode da prodajete. Recimo, pošto su na Digitalan Academy website-u online kursevi digitalnog marketinga, to znači da bi vi u tom slučaju prodavali online kurseve, recimo za digitalni marketing, grafički dizajn, Redbubble kurs, svašta nešto. Sada, jako je bitno, pod jedan, da prilagodite svoju publiku sa proizvodom ili uslugom koju preporučujete, da bi uspeli. Znači, jako je bitno da ne nudite, recimo, online kurs digitalnog marketinga nekom, recimo, čovjeku koji ima svoj pet shop, je li tako? Znači, to je potpuno pogrešno i dosta ljudi počne da radi affiliate marketing i onda nakon nekog kratkog vremena odluči da prestane da radi i kažemo ovo je bez veze. U stvari, imamo dosta pogrešnih, pre svega, informacija, nismo upućeni i nažalost, često zbog nekih takvih stvari se u stvari ni ne ostvari neka zarada. Sad, znači, pre svega je potrebno da, što prodajete kurseve digitalnog marketinga, neophodno je da nudite publici koju to zanima. Ok. Takođe, ukoliko imate, recimo, neku Instagram stranicu koja se, ne znam, recimo, bavi putovanjem, je li tako?
onda vama preporuka digitalnog marketinga, kursa digitalnog marketinga nikako ne bi dobro prošla, zato što to nije vaša publika, jel tako? Znači vi trebate da prilagodite uslugu ili proizvod koji ćete nuditi vašim subscriberima, vašim pratiocima, da bi uopšte bilo prodaje, jel tako? Može dosta ljudi da odbije to, što recimo nudite neke tamo leve stvari, oni u stvari nisu uopšte zapratili zbog toga. Tako da to je prva stvar gdje ljudi greše. Druga stvar jeste što misle da je sasvim dovoljno samo da napišu jednu rečenicu i to je to da objave. Ne. Treba onako da se uđe malo dublje u sve to, a to je da se posvetite tome onako kao, recimo, postavite se na mesto kupca. Najbolje bi bilo da uđete u njegove cipele i da postavite pitanja zašto bi ja to kupio, kako to funkcioniše. Znači, kroz sva pitanja trebate da prođete i tek onda da smislite koncept vaše prodaje. Dosta ljudi nema koncept prodaje, dosta ljudi uopšte ne zna kako da prilagodi sve to, da prezentuje, bilo bi super ukoliko možete naravno da probate taj proizvod, da vidite taj proizvod, da dodirnete ukoliko recimo imate tu mogućnost da je recimo fizički proizvod. Ukoliko je digitalni proizvod, također trebate dosta da se upoznate sa tim proizvodom, kako bi najviše naravno imali što više informacije, kako bi naravno mogli što bolje da preporučite taj proizvod, je li tako? Znači ne možemo da nudimo nešto i da prodajemo ako to ne poznajemo ni mi sami i onda nećemo dati ni dovoljno informacije o svemu tomu. Tako da to je također pod 3 jako bitno da se proizvod jako dobro istraži, proba i tako dalje. Četvrta stvar jeste pisanje tekstova. Znači, tu bi trebalo da malo bolje se izvežbate što se tiče pisanja prodajnog teksta. Recimo, nije dovoljno da napišete samo, ne znam, online Canva kurs. Probajte, kupite ga, bla bla bla. Ili kupite. To je bez veze. Znači, super bi bilo da se, recimo, kupcima prezentuje to malo drugačije. Da se ne koriste one otrcane rečenice koje svako koristi, recimo, besplatno ili, recimo, probaj besplatno 15 dana, pa onda uči od kuće, pa onda, recimo to pričam sad za ove kurseve online, te kurseve kojih ima dosta, koje vidimo često, i onda neograničen pristup platformi, online podrška, i to su neke rečenice koje su onako već malo, meni barem, dosadne, jer svi pričaju jedno te isto. Tako da, definitivno bi trebali da budete jedinstveni, da prilagodite te ključne reči, da budu jedinstvene. Na taj način ćete da se istaknete i na taj način možete da ostvarite u stvari prodaju. Birajte reči. Znači, nemojte da koristite reči koje nisu dovoljno jedinstvene. To je sad, imam znanje sve optimizacije i plaćenih reklama i onda sam tu dosta izvježbala što se tiče toga da ne koristim otrcane te reči koje svako koristi. Prosto vas stavlja isti koš sa svim drugima. I vi nemate uopšte mogućnost da se, nemate mogućnost da se istaknete nikako. Nemate mogućnost da, zašto ste vi drugačiji, zašto bi baš ja kupio od tebe, ne znam, kurs sad Illustrator. Ili bilo kog drugog, naravno. Tako da, pisanje teksta je jako bitno, pisanje prodajnog teksta jako bitno, to je taj copywriting, gde potrebno je da svaka rečenica ima neki svoj smisao. Da bude, zna se šta je naslov, zna se šta je podnaslov, uvod, razrada i zaključak. Kao u osnovnoj školi kad smo pisali pismeni iz srpskog jezika, znači sve ima svoje. I na kraju zaključak, a zaključak je u slučaju prodaje. Ok, gde vi u stvari pozivate vaše potencijalne klijente da kupe proizvod ili uslugu od vas.
Ok, za sve ove neke prodajne veštine, prodajne taktike, prodajne svašta nešto, da bi uspeli, možete se prijavite za webinar, posjetite sajt www.Digitalne Academy i prijavite se za besplatan webinar affiliate marketinga, kako možete da naučite uspešno da prodajete, znači, pa da kažemo da je neka početna zarada 1.500 eura, pa ako imate dovoljno hrabrosti, ako imate dovoljno motivacije, ja vas pozivam da se prijavite. 1. augusta je webinar, počinje u 18 časova, sat vremena traje, sve je uživo. Ja, Nemanja Marković i Milica Bogdanović, moje kolege, ćemo vam baš onako detaljno objasniti sve korak po korak kako bi trebalo da se uopšte posluje u affiliate marketingu i naravno da imate uspešnu zaradu i da budete zadovoljni. Tako da ja vas pozivam na to da se prijavite kogod je voljan da uči. A u ostatku videa ću vam sada pokazati proces registracije na sajt i kako sve to funkcioniše, pa ću vam onda još malo bolje i detaljnije objasniti kako se uopšte sve to radi, ili tako? Znači, kada vidimo nešto vizualno, onda bolje učimo, tako da ću ja vama onako konkretno i direktno da vam pokažem na primjeru kako se možete registrovati na website, recimo kako uopšte sve to funkcioniše, taj ceo proces prodaje, u stvari, affiliate marketinga, kako možete da pratite svoje prodaje, kako možete da pratite vaše posete na web sajtu, kako možete prosto da vidite koliko ste, recimo, koliko ste ljudi doveli, bukvalno možete sve da vidite sami, da pratite svoj napredak. Ono što je jako bitno, ako nisam pomenula, to jeste kad se registrujete na web sajt, vi dobijete svoj jedinstveni link. Taj svoj jedinstveni link postavljate, znači kao što sam rekla, na društvene mreže, gde god imate mogućnost da postavite link i kada neko dođe i klikne na taj link i kupi, recimo, online kurs, recimo digitalnog marketinga, vama se automatski pripisuje 40% zarade od tog jednog prodatog kursa. 40% je odlična ponuda jer zaista drugi affiliate marketing, neke kompanije nude dosta manji procenat provizije, to je zarade. Hajde da pogledamo kako možete da se registrujete na web sajt, kako funkcioniše taj ceo proces uzimanja tog linka, postavljanje recimo na neku društvenu mrežu. Ukratko ću vam sve to objasniti i pokazati kako funkcioniše, a za sve te neke, ajde da kažem, besplatnu edukaciju od sat vremena affiliate marketinga možete pogledati 1. augusta na affiliate marketing webinaru, tako da možemo da krenemo sa ovim, recimo, nekim početnim nivom i tim u stvari upoznavanjem kako sve to funkcioniše. Kad smo došli na web sajt www.digitalneacademy.com, prvo je neophodno da se registrujemo. Kliknite na stranicu Registruj se. Ovde je neophodno da unesemo e-mail adresu, naše korisničko ime, lozinku. Onda ovde je potrebno da potvrdimo tu istu lozinku, ime, prezime i to je to. Kliknut ćete na Registrujte se. Kada ste se registrovali, prelazimo na stranicu Saradnja Affiliate, gdje ćemo u stvari da mi pošaljemo zahtev za saradnju. Kliknite na Registruj se i ovde je potrebno da unesete vaše podatke. Company name i website URL je opciono, to naravno ukoliko nemate, ne morate uopšte da popunjavate. Ovde imate pravila, to jest uslovi korišćenja, desni klik, pa slobodno možete da pročitate koji su uslovi i pravila korišćenja. I nakon toga kliknite na Submit Application, na taj način ćete da automatski uđete u saradnju Affiliate Marketing sa web sajtom Digitalne Academy. I naravno nije potrebno da čekate odobrenje, već vam je automatski omogućeno da radite. Tako da sledeća stvar jeste da se vratite na stranicu Loguj se.
I ovde je potrebno da unesete vašu e-mail adresu i lozinku koju ste kreirali kada ste se registrovali na sajt. Kada ste se ulogovali, dobit ćete ovaj vaš profil, to jest vaš nalog, gde možete da vidite koliko ste imali poseta, kolika je vaša zarada i ovo je pregled, ovde ćete vidjeti naravno i balans. Ovde možete vidjeti da 40% zarađujete od kompletirane prodaje. Kada kliknemo na sales, ovde možemo čak da pogledamo od kog do kog datuma smo recimo prodali i koliko smo uopšte prodaje imali u nekom određenom periodu. Ovde možemo da vidimo payment history, koliko smo recimo imali neke zarade. E sad kako i odakle mi uzimamo linkove, kliknemo na Creatives, zatim ovde ispod imamo spisak kurseva koji su dostupni za prodaju i recimo izaberete Google Ads kurs, kliknite na taj novu slikicu i ovde dobijate vaš link, share link gde piše, koji kopirate, desni klik copy i recimo odemo na neku društvenu mrežu gde želimo da postavimo to, evo recimo Facebook, kliknemo na create post i sada kada mi kopiramo ovde link, kao što vidite automatski se generiše slika, generišu se informacije i naravno ovde trebate da napišete neki prodajni tekst, da uvek možete da pogledate inspiraciju na samom web sajtu gde su online kursevi. Odete recimo na kurs Google Ads-a, pročitate nešto, iskoristite i napišete neki svoj tekst, tako da slobodno možete da improvizujete i nakon toga kliknite na post. Kada se to objavi, bit će klikabilno, link će biti znači klikabilan i ukoliko neko dođe sa vašeg linka i kupi recimo ovaj kurs, vama se automatski prepisuje 40% od cene kursa. Tako ukratko funkcioniše affiliate marketing saradnja, tako da ukoliko imate još nekih dodatnih pitanja, vi slobodno pitajte u ovom videu. Ukoliko vam ovo izgleda zanimljivo i želite da učimo zajedno i da radimo zajedno, vi se prijavite na webinar. Imate ovde na sajtu stranicu webinar. Potrebno je samo da unesete vaše ime i prezime, e-mail i da kliknete na pošalji. Automatski ćete se prijaviti za webinar, tako da gde ću vam naravno u mailu poslati link do webinara, tako da možete naravno na tom webinaru dosta više naučiti. Podelit ćemo sa vama dosta nekih saveta. Hvala vam još jednom što ste odgledali video do kraja. Ako vam se svideo, prijavite se na kanal, podelite nekome kome će ovaj video značiti, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav! Taking a chance